Znate za onaj osjećaj kad vas pozovu na vožnju? Onako čisto, bez nekog plana. Skupiš to dole malo.
Cela ekipa, pravimo ovde pauzu nekih 15 do 20 minuta i vraćamo se nazad kući. Tako da bi ovde odjavio ovaj mali, kratki današnji vlog. A neki stari čovjek lazi, znaš? Znaš ti dečko ko sam ja? Ne znam. Ja ne gledam YouTube. On je balkanski Casey. Casey šteta.